Osim na časovima u učionicama, nova znanja i iskustva, prva generacija učenika sa posebnim sposobnostima za audio-vizualne i scenske umetnosti stiče i prilikom posete institucijama u oblasti kulture i obrazovanja. Značila im je i jednodnevna poseta Radio-televiziji Srbije, Fakultetu dramskih umetnosti i Narodnom pozorištu u Beogradu. Pozorište je prelepo i svi smo bili očarani. E sad kasnije nešto smo videli kako to izgleda iza scene, iza kulisa, kako sve to funkcioniše, koliko zapravo ljudi je neophodno da bi se realizovala neka predstava i koliko ljudi zapravo treba da radi aktivno u pozorištu da bi sve to moglo da funkcioniše. E sad što se tiče RTS-a, tu smo bili pre početka snimanja same emisije uživo i videli smo moderne kamere kojima se sve to snima, znači to su automatske kamere. Obišli smo sve prostorije koje se nalaze na Fakultetu dramskih umetnosti, od njihovih studija do samog pozorišta. Šta je tebi bilo najinteresantnije tokom ove posete? Pa mislim da mi je bilo najinteresantnije njihovo pozorište na Fakultetu dramskih umetnosti. U autentičnim uslovima na fakultetu i čast sa profesorom stručnih predmeta Markom Filipovićem. Od ove ustanove pirotskim đacima knjige za što bolju realizaciju nastave stručnih predmeta. Sve ovo je početak primene protokola o saradnji grada Pirota i Fakulteta dramskih umetnosti u praksi. Aktivnosti se nastavljaju. Već početkom maja studenti Fakulteta dramskih umjetnosti održat će jedan festival u Pirotu, FIST, i na tom festivalu učestvovaće učenici ovog odeljenja kao volonteri, kao statisti, kao njihovi saradnici. Biće još nekoliko festivala tokom leta, znači to je saradnja studenta Fakulteta dramskih umjetnosti i grada Pirota, i u tom smislu biće uključeni i naši učenici. Ovakva specijalizovana odeljenja školuju se u svega 6 gimnazija u Srbiji. Ovo je jedno od 3 i najmlađe specijalizovano odeljenje u Pirotskoj školi. Prijemni ispiti za ovo, bilingvalno i odeljenje učenika sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, bit će sredinom maja. Osim specijalizovanih, i za narednu školsku godinu upisuju se i 2 odeljenja prirodno-matematičkog i društveno-jezičkog smera.